Aleksandra, i tebi je pomogao manastir Ostrog. Tako je. 2012. godine i to je zapravo bila svetla tačka da ja prihvatim cerebralnu paralizu onako kako zaista treba i tad sam zaista shvatila da ona nije bolest za mene nego moj najveći životni dar. Kako si odlučila da odeš? Samo sam osjetila potrebu da treba da idem. Pre toga sam sanjala Svetog Vasilija 3 noći za redom i to je bio takav san da ja kroz svetlo vidim Svetog Vasilija na kamenu, ništa mi ne govori i čujem neki glas koji mi samo govori dođi. To je bilo nevjerovatno. Ja sam pomislila, ok, jedan san i neće se više ponavljati. Nakon 5-6 dana taj san se ponovio 2 puta i ja sam odlučila da sa svojom rođenom sestrom odem na Ostrog gde je moja razredna Branka Kostić vodila. Kako sam ušla na kapiju Ostroga i kako sam zakoračila, tako sam počela da plačem. Ja sam ridala, ja nisam mogla da se zaustavim. Svi ljudi koji su tamo bili, a bilo je na stotine ljudi, su se okrenuli i nisu mogli da veruju što se dešava. Zašto ova devojka plače? Onda mi je prišao jedan monah i rekao pustite je. Postoji nešto što ona ima da isplače i postoji nešto što... Ovo će biti u stvari prelomni trenutak njenog života. Ja sam ostala naravno u čudu, vodili su me za ruku, dakle i tada nisam mogla samostalno da hodam, vodili su me za ruku. Ja sam ušla kod moštiju Svetog Vasilija, spustila sam ruku na mošti Svetog Vasilija. U tom trenutku sam osjetila samo kako kamen iz mog tela, iz mog srca nestaje. Kako se moja duša oslobađa. Kako ja krećem normalno da dišem i kako odjednom nemam teret koji sam nosila 12 godina. U tom trenutku sam spustila ruku i počela sam da plačem i uspela sam da zamislim svoje 3 želje. 12 godina kasnije, evo sada je 2024. godina, sve 3 želje su se ostvarile. Ja danas hodam na svojim nogama. Prva želja je bila da mogu da pređem samo 100 metara, sama, da ne mora mama ili sestra ili bilo ko da me vodi za ruku. Ja danas prelazim 3 kilometra sama, šetam sama po ulici, znači niko me ne vodi. Druga želja je bila da u moj život dođe čovek s kojim ću moći da treniram i koji će razumeti ono što ja želim i koji će mi pomoći da postignem sve i da nekako svoj život dovedem u normalu. Bog mi je ostvario i Sveti Vasilije da taj čovjek dođe u moj život, to je Dejan Mladenović koji drži fitness centar Spartan Gym i ja sam rekla da je to najbolji čovjek kog sam ja srela u svom životu i da bez obzira koliko ja nisam verovala u tom trenutku, da sam ja ušla u teretanu i rekla ovo je moja poslednja slamka za koju se ja hvatam i ovo je poslednji pokušaj da ja uradim nešto od svog života jer imala sam 2 rehabilitacije pre toga. Jedna je bila dobra, druga nije, znači nismo dobili nikakve rezultate. Ja sam ušla i je rekao pokušat ćemo da uradimo sve što budemo mogli. Evo 6 godina kasnije ja se penjem sama u stepenice, ja silazim sama, ja treniram 3 puta dnevno i vodim normalan i samostalan život. Treća želja sa Ostroga je bila da mogu da se zaposlim i da radim i da samostalno zarađujem i da ja osjetim da i ja takođe vredim pored toga što imam nju. I da mogu da pokažem ljudima da bez obzira koji problem u životu da imamo, da li je hendikep ili ne, i šta god da imamo u životu, isto toliko i vredimo kao i normalni i zdravi ljudi. Ja danas radim kao programer i web dizajner i zarađujem od svog posla